Ekološki pokret Vrbasa organizovao je akciju krečenja i uklanjanja grafita sa fasade centralnog objekta Bubica, predškolske ustanove Boško Buha. Pored aktivista ekološkog pokreta, u akciji je učestvovalo desetine mladih volontera. Mladi volonteri ekološkog pokreta Vrbasa danas su opet na zadatku. Na molbu rukovodstva predškolske ustanove Boško Buha, centralni objekat Bubica već nekoliko dana, znači, opsedaju volonteri i saniramo grafite koje su bili oko celog zabavišta. Znači, cela fasada je bila zaista jedno veliko ruglo. Mi pokušavamo da ublažimo, znači, sve to što je napisano izuzetno ružno, znači, ružne poruke na jednoj ustanovi koja se bavi i sasvim jednoj suprotnoj stvari i da stvarno godinama to već opstaje, a da, bojim se, niko to nije ozbiljno primjećivao i nastojao, znači, da sanira. Osim farbanja, odnosno krečenja grafita, morali smo da i da saniramo pre toga zid, tako da nekoliko dana smo bili u jednoj dosta ozbiljnoj aktivnosti. Ovu priliku bih iskoristio da apelujem na nadležne u lokalnoj samoupravi da prosto obrate pažnju na ovaj centralni objekat koji je zaista pored fasade u jednom jako lošem stanju. Ceo plato oko zabavišta je izuzetno loš, neravan, tako da čini mi se da postoji velika nebezbednost za decu koja se ovde igraju s vaspitačicama. Znači, objekat, ovo je možda jedini objekat koji nije ograđen. Znači, svako može da dođe ovde da radi šta hoće, da vršlja, znači da švrlja, da prosto da uništava ono što je svojina, jel tako, predškolske ustanove. Ovo je jedan od najvećih objekata vrtića u regionu sa preko 200 svojih štićenika i mi zaista skrećemo pažnju vrlo ozbiljno lokalnoj upravi da, ako ne mogu svojim sredstvima, da upotrebe sve svoje nadležnosti i sposobnosti da privuku, znači, donaciju da se ovaj objekat privede k nameni onako kako zaista ova deca zaslužuju i ceo personal koji zaista radi sve šta može, ali bojim se sa jako tankim budžetom da oni ne mogu mnogo toga da urade. Znači, sekretarijati, ministarstva, zatim postoji puno fondacija, imaju svoje fondove i svake godine organizuju i raspisuju konkurse za ovakve stvari. Mi kao udruženje građana konkurišemo na sve te konkurse. Vrlo ozbiljne projekte moramo da uradimo. Međutim, ove ovakve ustanove, maltene sa jednim malo ozbiljnim dopisom i obraćanjem, mogu da privuku određena sredstva. Znači, mnogo manje energije im treba, znači, zbog, naravno, i mnogo veće važnosti, ili tako, ove ustanove, da privuku sredstva i da urade ono što treba za... Znači, potrebno je samo skrenuti pogled i na tu stranu i najadikovati samo na redovan budžet. Znači, postoje i vanredna sredstva koja stižu svim onima koji imaju, znači, ekipu koja se bavi, znači, projektima, koja se bavi snimanjem situacije i bojim se da osim unutrašnjih problema koji su sigurno veliki, postoje i resursi i mogućnosti koje personal može da uradi, a pritom, znači, da ne koristi redovna sredstva. Ekološki pokret Vrbasa nastavlja sa radom i u narednom periodu očekuju ga nove akcije u opštini Vrbas sa ciljem unapređenja ekološke svesti mladih, ali i njihovih roditelja i nastavnika. Trenutno smo još uvek, glavna aktivnost nam je promovisanje nautičkog turizma. U Kucuri smo i dalje razvijamo, znači, ono što smo u prethodnom mesecu uradili, jedno lepo izletište, ono nije završeno, tu ima jako puno toga da se uradi, animiramo partnere, pokušat ćemo u narednom periodu da zaista to privedemo u jednu lepu namenu, znači da to dobije konture jednog divnog izletišta, a ono što su svakodnevne, odnosno svakonedeljne aktivnosti, to su naše akcije popravljanja urbane kulture i čim krene škola, čim krenu predškolske ustanove, krećemo u radionice, krećemo, znači, u edukaciju dece, omladine i roditelja, što najvažnije, i naročito nastavnika, znači, sa dopunom, sa onim temama koje nisu u redovnoj školskoj ili predškolskoj nastavi.